trenera Veljka Ljubljaka dovesti kod nas naše redove. Neću puno, mislim da je ovdje danas stvarna tema, tako da možemo preći na pitanje Jure. Hvala već jednom. Hvala gospod Oliver, hvala gospod Barišić. Šta je novinar izdaj pa je Odar Vaš. Za vprašanje prosim mikrofon na Kristijan, to da izvoliš. Kako je došlo do dolaska u Olimpiju, ko je najzaslužniji da ste došli? Prije nego što govorim o pitanju, sigurno da se ja pozdravim i u ovakvom velikom dvoru da se došli na konferenciju na novom trenu. Ovo je nešto sasvim drugačije od Ljubljana i Olimpija je za mene emotivno sasvim nešto drugačije nego bilo koji klub koji se drugi radi. U biti svugdje nisam igrao, kad se vraćaš i imaš šansu opet biti trener, onda je to neko koje emocije sasvim drugačije nego bilo koji drugi klub kad dođeš. Tako da sam sigurno zadovoljan i vjerujem da ćemo napraviti sve da napravimo najbolje rezultate moguće koje nam dolaze. Što se tiče mog dolaska, znači, vrlo kratkom periodu se sve to brzo desilo, jel? Tako da i Mladen Ludonja, i Boštjan, i predsjednik, i svi bili smo nekim razgovorima za nekim dolasku u Olimpiju i tako da se to vrlo brzo desilo, tako da u dva dana, tri smo se dogovorili da to uzmem Olimpiju i da budem eto pisao sa vama, da vidimo šta ćemo dalje i da napravimo najbolje moguće što je dalje. Već se vaš je više puta povezivalo i sa Olimpijom, čak i sa reprezentacijom, šta se tada događalo i koliko je tu istine? Sve sad u ovom trenutku nije bitno što je bilo tada, šta je sada, jer ne bitno je u ovom trenutku za mene da sam sada tu. Da želimo i mi svi ovdje da ćemo dalje da Olimpija dođe opet na ono mjesto gdje je priliči, znači da bude u samom vrhu, imamo, očekuje se puno, to je najbitnije, šta je bilo prije, nije se desilo zbog nekih drugih razloga, ali evo sad se desilo, kad bilo sam sad tu i nadam se da ću svi mi zajedno praviti opet nešto što je bilo bitno za Olimpiju da budu samo vrhu. A kako vidite ovo sadašnju Olimpiju, koliko imate informacija o ekipi, o Ljubljani, o navijačima? Ja znam da mi više sve o Ljubljani, o navijačima, sve ovo je stanje. Sada u Olimpiji, zadnjih utakmica sam gledao, tako da sigurno da imam materijala da se napravi bolje nego što smo sada. Imamo sad ovaj jedan period koji nije ni mal, ni puno, nema ni puno vremena, ovih desetak dana ove pauze koje ima reprezentacija, gdje ćemo probati i nadam se dobro odraditi sve to, da se upoznamo i igrači i neku metodu što mi želimo i kako mi želimo da nam igra Olimpija, a vi svi dobro znate što vi očekujete da Olimpija igra samo na pobjedu. Olimpija je jednostavno najveći klub ovdje u Sloveniji, tako da se nadam da ćete to i da. Ivana Venčić, Revizija Slovenija, pozdrav. Uprašanje za novega trenerja, gospoda Bosiljevskega i za gospoda Ljubljana. Vemo, trenerji običajno postavljate filozofijo delovanja na dolgi rok, no pa to morda oba nekako zaupata, s kakšno vizijo ste uspeli prepričati gospoda Bosiljevskega in kako je pač prišel do tega sodelovanja oziroma po kakšnih pogojih je gospod Bosiljevski pristal. Hvala. Vprašanje za me prvo. Filozofijo je že prej Robert povedal, kaj si želimo nogomet v Ljubljani, kakšen nogomet si želimo gledati in je bilo jasno takoj, da je to bolj usmerjen napadalno. Dosti, kaj drugače ne gre v Ljubljani kot na tak način. Zdaj, prepričati Roberta sigurno ni lahko, vendar srečo imamo to, da je on
bil del tega kluba in da si on enostavno to želel pomagati Olimpiji. Če ne, sigurno ne bi bilo v tem uspeli. Tako da s te strani toliko z mojega pogleda. Drugo pa vam lahko Robi pove. Mogoče samo jedno podpitanje možda. Zbog te su, da je to do te suradnje došlo, možda i kontakt sa Nadojom, igrali ste zajedno za Olimpiju? Ne znam, to je na početku rekao. Mi smo došli, u biti u vrlo kratkom periodu je to bilo, znači to je bilo oko dva dana, gdje je normalno i Mladen, i predsjednik, potpredsjednik i svi koji smo ovdje došli na razgovor, jel, i tako smo razgovarali dva dana i na kraju se ovaj dogovorili sve. Kao što je Mladen rekao, sigurno da ne samo da što mi je bilo Zagreb, nego zato što sam ja ovdje igrao, to su emocije malo drugačije, imaju jednu viziju da se napravi jedna Olimpija velika, zašto je moj dolazak u tom smjeru. Da ćemo vidjeti sve u ugodu, da svaki trener i klub ovisi o rezultatima. Neće ni malo biti ovako, sigurno mi smo zato i došli, daćemo sve od sebe. Ja se nadam da ćemo napraviti sigurno jedan pomak, a rezultati će doći, ali mi ćemo to sigurno raditi na tome. Poznajem dobro Ljubljanu i Olimpiju i tako imam tu prijatelje, tako da se nadam da će to dobro funkcionirati. Moramo samo igračima pobjednički duh, koji su možda u zadnje vreme izgubili ne na kvaliteti, nego na nekom mentalnom smislu gdje nisu bili na najboljem nivou, ali mislim da zato smo i došli, da nije tako, ne bi vjerojatno ranije došli, nego bi bio ovaj trener koji je bio prije toga. To je jednostavno tako u nogometu, nadam se da ćemo imati dobru suradnju, a ovo, to potpuno da ćemo sledeći vrlo brzo utakmice. Kratak je period, ali opet imamo 10 dana, 11 dana da se radi s ekipom, da se vidi šta će se raditi, kako će se raditi i nadam se da će to prihvatiti ekipa, da će to prihvatiti igrači i da ćemo biti dobro. Hvala. Dao bi Ejkić, ko te rekao, da imate kakšno vizijo, kakšen načel dela na tem reprezentančnim odmorom, nekaj dni je na voljo za delo, za spoznavanje ekipe, za spoznavanje posameznikov. Torej, imate kakšen načel, kako boste delali, mogoče tudi kakšno pripravljeno tekmo več odigrali od svoje konkurence, kako se najlažje spozna svojo ekipo, novo ekipo? Ja nisam trenera koji bivši seller koji je bio, da ja to sad sve promijenim. Mislim, sigurno dobre stvari je radio, mi ćemo i u petak igrati u tehnicu u Brežicama sa Rudešom koji je i onda i prije toga su organizirali, tako da sigurno nam to odgovara, ja hoću bi jednu utakmicu prijateljsku, znači i odgovara mi taj dio petka, imam vrlo kratki period, a opet imam posle toga jedno 7 dana do sljedeće utakmice, da upoznam ekipu, da budem s njima, da vide ovaj rad koji mi učinu, vidimo kako ćemo igrati, šta je neka filozofija, a mi se ovdje svi slažemo, filozofija mora biti ta da se Olimpija da pobjeđuje, znači ovdje prema već na svaku pobjedu. Da li ćemo i to ostvariti, to ćemo vidjeti, ali sigurno da će to biti nekako naš plan, zato sam ja i došao. Znači, proti Rudeša igram u Brežicama, to je dobar drugoligaš hrvatski, tako da ćemo i tu neke igrače moći vidjeti. Nisam još upoznao, evo posle ovog idem na stadion, jeli dva sata su oni još tamo, pa ćemo se upoznati sa igračima, danas je prvi trening, tako da ne mogu biti puno više reći od toga, ali sigurno da ćemo to u najbližem roku. Tu su došli svi moji, što isto je vrlo velika stvar, ja sam tražio da dođu svi moji suradnici, jer to je normalno i sa njima sam stalno, tako da ćemo mi sigurno dati sve da napravimo jedan dobar rezultat, da Olimpija ide prema gore, što se mi očekuje cijeli svi navijači, jer ovdje je to tako i kad dolaziš u jedan veliki klub, onda to je pod normalom. Gospodine Kosnički, dobar dan, Dimitrović ekipa. Pričali ste već o saradnicima, ko dolazi sa vama u klub, možete možda o njima? Mogu, sigurno da ću vam i predstaviti, sigurno ćete ih i upoznat, znači imamo trener Golmana, imamo pomoćnik
pomoćne trenere koji su sa mnom već godinama, znači u svim tim nekim mojim trenerskom poslom od reprezentacija pa do klubova, koji su bili cijelo vreme na spremu, tako da je tu Simon Gordon Ciprić, Dragan Spasić i Bajković Goma, tako da ta tri su uvek s menom, a sad imamo tu još neke ljude koji su i bili kondicioni trener, koji ćemo mi sve ostaviti da vidimo u tom nekom našem daljem planu, koji su i bili prije, koji su još uvek pod ugovorima sa klubom, tako da ja nisam od ovih koji to sve sada, nego ćemo sve raditi postepeno, vidjet ćemo šta je najbolje, ali mi samo ovdje smo tu da radimo da Olimpija bude, niko nije iznad kluba, znači Olimpija je iznad nas svih, tako da se trebamo i ponašati, tako ćemo sigurno i raditi, ni ti ja, ni igrač, pa ni trener, ni niko nije iznad kluba, tako da ćemo mi na tom smjeru i toj filozofiji nekako raditi da se to igra, da se to daje sve od sebe. Godinu i pol dana ste bili van trenerskog posla, zašto i da li ste se želeli to posla? Da sam se sigurno da sam se zaželio, jer neka moja filozofija je bila da uzem jedan odmor, imao sam nekih i dosta tih ponuda, jedan odmor jer sam bio u Turskoj baš u jednom nezgodnom vremenu lockdowna, tako da mi je malo i pasalo da se odmorim malo sa familijom. Normalno se sa željom posle godine i pol dana nisi radio, sigurno se opet želja toga. To je sigurno i što sam na početku rekao, ovo nije sada bi ja nešto rekao, mislim da ćete me upoznat, sve govorim ono kako mislim. Ovo je malo drugačije, ovo su malo emocije, ovo je moj klub gdje sam ja igrao i čak i završio karijeru. Tako da ono ozbiljno, nogometom nekim, tako da je ovo sasvim nešto drugačije nego neki drugi klub. Kao što sam išao Crvenu zvezdu, tamo sam i tu su emocije malo drugačije, znači emotivno sam vezan i za ovaj grad i za klub, i tako da ću sigurno raditi maksimalno najbolje što mogu. Vidio ste raditi u takvim klubovima ili reprezentacijama gdje je dosta pritiska, dosta haosa, bili ste u Crvenoj zvezdi kad je bila neka druga Crvena zvezda, bili ste u reprezentaciji Bosne. Neki samo jače. Pa što sam teo da pitam, da li je to toga lakše? Pa to su sasvim drugačije neke bile stvari, ja sam bio baš u nezgodnim vremenu. Vi znate dobro da je Crvena zvezda imala nekom višu u Jugoslaviji, bio jedan najveći klub, ili najveći klub, dajmo reći da je najveći klub, ne najveći, nego najveći. Isto broj velikih navijača, to je cijela jedna mašinerija koja je iza toga, i tako da sigurno u jednom trenutku nije bilo ovako, ali mislim da sam te dve godine usto sve uživao, jer to mi je bila neka početna moja trenerska karijera i moj klub gdje sam u svoju ligu prvaka sa njima i gdje sam 4 godine igrao vrlo uspješno. Tako da, kao što sam ti rekao, tu su emocije sasvim drugačije. Moram vas pitati što Olimpija je u posljednje vreme pod erom Milana Magrića menjala mnogo trenera, menjala je sad vrlo brzo trenera, da li vi očekate da ćete ostati malo duže? Gledam, na odmetu to je jednostavno tako, u našoj profesiji je jednostavno tako, ja se nadam da ćemo imati rezultata da nema tako brzo promjene, ali to nikad ne znaš. Tako da, jednostavno nam je takav posao. Ima samo dve vrste trenera, one koje je dobio otkaz i one koje će dobiti, tako, nema treće vrste trenera. Tako da, ne bojimo se toga, ja da se bojim ne bih dolazio ovde. Ja radim sve sa puno emocija, pogotovo kad je ovo pitanje. Tako da mi koji smo došli ovdje smo svjesni da u ovom trenutku Olimpija nije ono što smo svi očekivali, nije ono što su očekivali, to trenutku moramo bolje. Tako da ćemo raditi na tome da budemo bolje. Sve vam još jedno pitanje. Da li znate da u Slovenačkoj ligi već ima trener koji ima nadimak žuti, vi ste sada veliki žuti, da će to biti okršaj žutog protiv velikog žutog. Znači, žuti, žuti je trener Maribor, baš zato. Pa dobro, sigurno da je to u zadnje vreme jedan primat, nažalost, za nas ovdje, uzeo u ovaj neki koordinat Maribor. Mi to želimo sigurno i ovi ljudi koji su došli u klub žele to vratiti. To su uvijek priče, sigurno i Mandarić priča, to je da priča ona i to svi pričamo, ali ja vjerujem da ova
je jedna dobra priča, mi to vjerujemo ovdje, mislim da je klub organiziran baš kako treba. Ovo sve što sam vidio, imamo uvjete za rad, imamo stadion najljepši, sigurno ovdje na Balkanu, imamo ovdje novi stadion, gdje rade sada ili pokušavaju, stvarno svaka čast, imamo sve uvjete da napravimo najbolje. A sad, ti znaš kak je u novom, zapravo i vi znaš, u stvari ne možeš predvidjeti, tako mi to. Mi smo ovdje došli sa puno emocija i sa puno želje da napravimo nešto. Samo da se ne režem, pretpostavljajući da znate dobro nivo nogometa u Sloveniji, pa da ste gledali Olimpiju u posljednjih kola, jer ima potencijal da se i ove godine u ovom sezoni da se dobije šampionat, po vašem mjeru. Neki malo lako, ali nećemo se mi tu sad lagati. I sad kažemo, mi ćemo biti prvi. Bar godina 7 bodova, niti malo lako neće biti. Ali on je tu još uvijek vjerovan, znači ima još 8 utakmica, znači to je svi 24 nekih bodova. Mi se svi ovdje, ono potpuno, svi mislimo da možemo, ali ovaj neće ni malo biti lako. Potencijala sigurno ima, mislim da on je na dobru ekipu. Sad u zadnje vrijeme je došlo jedno, možda malo i nesreće u svemu tome, jel? Znači, ne znam da sam potencijalio, da ovaj da drugi gol, 2-0, gotovo utakmica protiv Dom Žala, da pogodi mali Nurkić, jel, spojnicu, drugi 2-0, verovatno ja ovdje ne bi bio. Tako da, ti hoću reći, to je tako, jednostavno, u nogometu nekad ne možeš predvidjeti, ali mislim da sam vidio da nisu onako želja jedna ili možda neki osjećaj da nešto fali u ovoj ekipi sigurno, ne mislim da ćemo to svi popraviti, da oni znaju da prvo igraju i oni trebaju zna da mi u ovom trenutku, danas, pa dok sam ja tu, ćemo ići stalo na pobjedu i samo razmišljati o tom. Eto, to je neka moja vizija. Mi se tu neki mogu složiti, neki ne, ali jednostavno mi ćemo tako raditi i zato su mene dobro. Evo jednostavno. Što gospodine Rudinu, pitanje za vas, ko ste išli prža mjesta, vas smo tukaj govorili o tem, ko sam prašao kako dolgo u treneru, oziroma kako teško bo zamijenjati Dinan Skenderja, da radi Marina Skenderja, ste rekli da ne razmišljate o tem zamijenjavah trenerskih. Dva mjeseca kasneje imate tukaj novega trenerja, kaj te ljudi? Pač, da mi je dobro da imamo se skupi, smo se spremili s tem, da ne gremo po začrtani poti, oziroma da mi to, kad smo si mi želeli, mi je začrtani. Tako da jednostavno je to. Normalno da nismo razmišljali o menjavni trenerja in takrat dva meseca nazaj. In smo bili pozitivni, vsi verjeli smo, da bomo pači dosegli naš cilj. Žal pa nismo in danes smo tu. Ko bo zdaj naprej za naslednje trenerje, vemo pri Milanu Mandriču, da se menjavali, ves čas so ga te menjave trenerske. Kako bo prišel? Sem došel, ovo več pet menjaš. Pa tako je to Olimpij za nekaj. Pa to bo nas čekaj, pa bar jedno taj utekljice. To derbi. Enako moram biti da je pač im samo s tem ne razmišljamo takih stvari. Pa trenutki u vezi želimo uspešne zborbe i verjamo da bomo tudi izpeljali. Je pa vredno ta konstantnost s trenerjem, na dolgi rok vendarle nekaj, kar prinaša rezultate. Bilo je pri Mariboru tako, bilo je tako pri Muri, da se zadnje tudi letos recimo glavom. Ne, se trenjam in sigurno to je edina perspektiva, katera pelje do uspeha, da je ena stabilnost, ena stabiliteta, ki lahko določene stvari nadgradiš in dodelaš, tako da vsaka stvara na svoj čas, ampak je dejstvo, da zavedo si na pravi poti, potem je to dosti lažje. Koliko ste razmišljali tudi o pozitivni klimi, o protiv navijačev in tako naprej, ko ste pripravljali Roberta Sosinečkega, ki velja za ljubljenca navijačev in pa koliko ste razmišljali o sami ekipi, ki vendarle je dobila zdaj trenerja, ki je bil evropski svetovni prvak, ki je razlog svojno ja. No, gledajte, to je izredno pomembno. Izredno pomembno je, da se ekipa začne verjeti, da to zmagovalno mentaliteto zopet zgodimo, da se enostavno vse, cela energija zopet vrne nazaj, začnemo vsi skupaj verjeti v to, kar smo zmožni in je potem dosti lažje. Nam je to bil cilj, Robert je
igralec oziroma trener, oseba, ki je zmagovalne mentalitete, ki je zmagovalne mentalitete ne manjka, ogromno izkušenj, ogromno znanja in mislim, da lahko on z svojim karakterjem, z svojo energijo, znanjem vrne in da Olimpiji to, kar posebuje. Druga te nečete živiti, Sara, če se vozi zadnja Ljubljana i tako? Počekaj, kad sam bio igrač i pred kraj karijere, pa sam jako bio tu puno puta ovdje u Ljubljani, znači i živio, tako reći, tako da nijemo trenutku da sad ne razmišljam u Zagrebu. Ovo je sad moj dom, u ovom trenutku biću cijelo vrijeme biti jer ima jako puno posla. Tako da u Zagrebu u ovom trenutku ne interesira, nego me samo interesira da mi dođe tu i tamo familija, a ovo sve drugo. Jednostavno ne razmišljam na to. Mogu ja? Robert, pozdravljam, imate jedno pitanje. Šta su bile vaše prve reči igračima kad ste ušli? Nisam još bio s njima. Niste još bili? Ja sam rekao danas da u dva sata oni imaju već okupljeni, u tri je već bio tako neko trening, tako da ću to odraditi sad za jedno sat, dva sata. I šta će biti? Šta ćete im reći? Dobro, da ćemo sad reći. Kako im vratiti ovo? Samo da će verovatno prolaze sportski direktor, potpredsjednik, generalni dolaze tamo i normalno moraju me predstaviti kao novog trenera. To će biti isto ovako neki mali lagani razgovor i onda postojeće normalno ću imati sa njima jedan razgovor, ali to će sve biti u hodu, neću joj moći u jednom danu ili jedan 5 minuta ili 10 minuta pričati neke vizije šta mi hoćemo. Dakle, ćemo sigurno imati dosta ovaj razgovor i pojedinačni, a i normalno ovo što je na terenu, to ćemo odrađivati šta je. Kako mi mislimo i kako hoćemo da, kako mi svi želimo da je igra ovdje. Matej Rijavec, VMC RTS Slovenija. Robert, pred 20 leti ste tu preživeli igralsko sezono, ste še v stikih s katerim od nekdanjih soigralcev in ste se mogoče s katerim izmed njih pogovarjali, preden ste sprejeli ta položaj? 20 godina sem pred 20 godina sem igral. Da, super, super. Pa nisam se posavjetio s nikim, nevjerojatno samo to je tako. Znači imamo ovdje Rudolnik koji je sportski direktor, koji se jako dugo znamo, znači još je u Ligačkih dana, tu imamo neki ljudi koji su već u Olimpiji bili ili to. Čuo sam se s Kosićem, ali ne vezano sa ovim. Koji je i bio trener i Celja, sad je u Tabor Sežani, igrao je s menom. Slali su mi bivši igrači u to vreme, Koščuvac koji je bio, Slavi Lazić, šalili, slali su mi poruke da mi čestitaju, da im je drago da sam došao, to je to. Nisam se s nikim savjetovao, jedno prebrzo je to sve došlo. Mi je rekao malo prije to pitanje, to sve se desilo tri dana. Da se to sve desilo tri dana, znači nije bilo ni pregovora, nije bilo biti ništa, to se brzo desilo. To je to. Ali mi je, sam se čuo nevezano sa ovim poslom, mojim trenerom Olimpije i prije toga se. Eno samo pošanje še tu sam zapomniti za Vladena. Vladen, po vašem mnenju, je to u sve najveća nogometna osebnost u trenerskih stopi u Sloveniji. Znači, Slovenija samostojna, mislim da je Robert Kosenečki najveće nogometno ime i kada koji trenira zašto slovenski klub. Kako vam pitanje? Če ne, se vidimo u svojstva 5. aprila. Hvala.